Čast mi je pozdraviti vas, draga sestro. Moje poštovanje, doktore. I ti od sinoć. Aha. Ja znam samo hoću, a ne znam šta hoću. 100 bih stvari u jedan mah htela. Bežala bih u svet, tražila samoću. A i kad bih mogla, na nebo se pela. Mi smo deca sreće i života zrela. Naša čudna ljubav do niskosti naga mrzi legendarnih noći čeda svela. Za nju mladost Bog je, a strast joj je snaga. I sažeži kose, i razgubaju sne, i razlupaj mramor paganskih kumira, i raščupaj nedra krv iz njih da pljusne. Mladi gospodin želi? Danas ću raditi u ateljevu. Molim vas, donesite mi doručak u krevet. Šta se dešava? Moj gospodin sin, sad me vraća kući. Sam ja samo djedo napravio doktora filozofije. Da potpisuje kafanske račune. Ja ne znam, Boga mi, a šta si kog đavola i zapeo toliko da ga načiniš doktora? Za njegovo dobro sam zapeo. Da može pred svoje ime da stavi jedno brv. Što ti misliš, Maro, da bi paun bio paun da nema rep? Nikoga ne bi ni pogledao. Upamti, titula vrata otvara, a ne pamet. Ne znam samo šta će mu to drž. Kako šta će mu? Da isprosi čerku ministra saobraćaja. Pih. Kako? Pih, pih. Znaš li ti da je u izgledu građenje transbalkanske železnice? Nema ministar saobraćaja samo čerku, on ima i transbalkansku prugu. Došla je gospođa draga. A, evo odmah si lazio. Pa to znači ozbiljno. Pa ozbiljno, da bome. A kakva je devojka? Jel bar onako lepa? Kako da nije lepa? Ministarska čerka, pa da nije lepa. Ajde, Boga ti, Mara. O, daj Bože. Pa, kako vam se dopada? Reprezentabl. Ja ga nikad nisam vidjela i ozbilja ovak. Pa taj se ne da vidjeti, ne diže glavu sa knjiga. Džentl. A jes ko devojka. Ne zna taj šta je kafana. Nego, jeste li vi dovoljno bliski onako sa gospođom ministarkom? Bože. Pa ja ne izbijam iz njene kuće. Ono, ja nisam oskuda, nije mi toliko stalo do Miraza. Ali bi ipak iz čiste radoznalosti želeo da znam koliko kilometara Miraza misli njen otac da da uz devojku. Iju, pa zar vi Miraz merite na kilometar? Pa to je njegova valuta. Ne kažem ja da uz čerku da celu transbalkansku železnicu, ali 500 kilometara. A bit će tu koji kilometar iza mene? Razume se, gospa draga. Ne mogu da vam obećam vijadukt ili tunel, ali koji metar. Iju. Nego evo vam lepo ovo, njegovo predavanje. Stavite lepo ove novine, stavite u tašnu, pa hajte vi tamo. Neka ga vide.
Molim vas, da ostane u diskreciji. Znate kako je. Šta znači opet ovo? Ja sam ti jučer rekao da ne priznajem nijedan račun više. 3400 dinara za 3 večere u Šambar Separeu. Za ogledalo koje je razbila prvačica 750 dinara. Aman, ako Boga znaš. Ma ne da si ih razbio, nego da si cijele noći ja ogledala pa ne bi toliko iznela. Ustaj kad s ocem razgovaraš. Sramota. Za kafanske račune da potpisuje sa Milorad Cvijović. A šta drugo da potpisuje? To ne doliko jednom doktoru filozofije. A ne znam kako ste mi đavoli natovarili tu glupu titulu. Samo mi pravite neprilike. Zato što ja imam druge planove s tobom, daleko šire od onog grama oko diplome. Ostavite vi te planove. To vi vaše meni mi. Vi vrlo dobro znate da ja nisam nikakav doktor filozofije, niti to ikada mogu biti. A zašto? Nisam rođen zato. Kako nisi rođen? Pa šta ti misliš? Da se ljudi rađaju sa opredeljenjima. Ovaj za generala, jeli onaj za popa. Varaš se, sinko. Čovjek se rodi za razvojnika pa postane ministar. Tako i ti. Rodio si se zavuci batinu, ima da postaneš docent univerziteta. Dobar dan, gospodin Mlaković. Dobar dan, šta je, sprema se, a? Da. Ako. Šta je dakle? Jesi li bio? Jesam, Baš kod njega? kod njega baš. I čim sam seo u onu univerzitetsku fotelju, odmah sam se osjetio nekako univerzitetski. Briga me kako si se osjetio. Nego šta si razgovarao? Rekao sam mu sve kako si mi ti kazao. Gospodine profesore, moj rođak Gazda Života Cvijović neobično ceni nauku i želeo bi još za života da učini neki novčani prilog. A šta on na to? Kaže da daš prilog za studentsku menzu. Ja lud, bre! Objasnio sam mu da ti ne želiš da se tvoja trajna uspomena pojede. I ona potkivana. Zdravo duša. Aj sad i ti. Nego jesi li ti zaigrao s njim otvorenih karata? Jesam. Poveo se razgovor o skupoći, kako ne može da završi kuću, fali mu za krov, a ja njemu. Toliko bi mogao da vam da moj rođak i to zajam bez kamate. Jer on ima sina doktora filozofije, a na fakultetu postoji jedno upražnjeno mjesto za docenta. Pa dalje? Šta dalje? Pa dalje? A nema dalje. Kako nema dalje? Tako lepo. Izbacio me iz kancelarije. Kaže, on je profesor univerziteta i on se ne prodaje. Budala. Pa budala da bome. Da nije budala ne bi bio profesor. Zatrčali smo se. Nije to artikl za prodaju. Šta nije za prodaju? Koji artikl danas nije za prodaju? Evo, 10.000 dinara tom sumom kupio sam jednu savest. 6.000 dinara za jedno kupljeno poštenje. Preplatio si, nije u modi. Telegram iz inostranstva za mlado gospodin. Iz inostranstva? Da nije s Heidelberga. Možda za Velimira. Velimir Pavlović? Je li moguće? Dobar dan. Otkad se vratio iz inostranstva ne poznaje svoje stare prijatelje. Kako ste se izmenili? Koji vetar nanese galije vaše u dvore naše?
Pozvao me vaš gospodin otac. Inače se ne biste setili da nam dođete. Vi za mene niste bili samo školski drug moga brata, nego... Nego? Znate li vi da ja još i danas čuvam jedno vaše ljubavno pismo koje ste mi pisali kad sam bila u nižoj gimnaziji? Nemojte, iscepajte to pismo, molim vas. Ja se stidim. Stidite se svoje ljubavi prema meni? Ama ne, za Boga. Stidim se gramatičkih grešaka koje mora da sam u pismu napravio. Ljubav ne vodi računa o greškama. Naprotiv, što manje gramatike, to više ljubavi. Ako želite, vratit ću vam pismo, da greške korigirate. Biću vam jako blagodaran. Pa šta je ovo, Velimire, ako Boga znaš? Šta je ovo? Na putu za Atinu prolazim 12:30, stop, sa zadovoljstvom prihvatam vaš poziv, stop, zadržat ću se 2 dana da upoznam vašu predstavnicu, stop. Gle, profesor Reiser. Tačno, potpis Reiser. Ko ti je taj bogati? To je jedan vrlo znamenit profesor u Heidelbergu, slavista. Proučavajući srpski sprijateljio se sa mnom. Što ne telegrafira tebi nego mom sinu? Za Boga života, ti zaboravljaš da je on studirao pod imenom tvoga sina. I profesor me mogao samo pod tim imenom znati. Da, bome. Taj monumentalni profesor hoće da dođe? Ma ja sam ga pozvao ovde forme radi. Pa onda forme radi, primi ga sad ti. Ali on zna da sam ja sin imućnog oca. Ko sin imućnog oca? A ja? Ti! Tiže, jesi na nebesi. Pa jer ti otac famuluz u osnovnoj školi? Na selu. Šta si hteo time da kažeš? Pa to ja ću morati što god i potrošiti. Recimo, treba platiti za auto ili kakav izlet ili recimo ručak. Dobiti te optičice. Znaš šta, mladiću, ja sam dao tebi prilike da zaradiš. Da napišeš predavanje za Milorada. Evo, doneo sam. A evo tebi honorar, pa ti lepo primi tog tvog profesora o svom trošku. Preplatio si. O čemu si ti ovo pisao? O anticipativnoj dinamici. O čemu tako ti Boga? O anticipativnoj dinamici. Nisi mogao nešto solidnije. Zašto života, to je baš lepo. Pa ti to ne bi umeo ni da izgovoriš, a? Treba li vam još što? Pa ne trebaš ti, brate, meni uopšte. U zdravlju. Danas hoću da me slikaš kao čežnju. Daj ne, Klara. Što ti? Pa slikao sam ti kao čežnju. I kao nadu, i kao žudnju, i kao iščekivanje. Onda me slikaj kao tugu.
sebe kao Bogorodicu. Neću. Dosta se danas. Hoću da čitam ovim. Niko me ne razume. Baš me briga. Pa dobro, kako, šta je ovo? Šta je? Pa šta to radite ako Boga zna? Šta radi? Pa kako šta radite? Pa novine donose da ja treba da držim neko predavanje. Na poziv najuglednijih predstavničkih dama, Kandara Mandara. Broć. Šta broć? Pa to je istina. Pa čim pišu novine znači da je istina. Ako ja to predavanje da držim neću. Pa znam, ja sam dao reč. Pa onda ga vi držite. Pa znam, ali ovdje je moja čast u pitanju. A kad je moja čast u pitanju, molim te, blagodat. Juče sam ga molio da mi da 10.000. On i da čuje. Pa kako je to čast koja košta 10.000? Znaš li ti da će tvoje predavanje posjetiti najuglednija publika? Doći će, na primjer, supruga gospodina ministra saobraćaja. Sa ćerkom. Pa ne možemo mi takvoj publici reći, gospodin doktor neće da drži predavanje. Šta? Pa dobro, sinko, imaš li ti neki cilj u životu? Imam. A to je? Da nasledi vas. O, gospode Bože. Znaš li ti da smo mi pustili glas da će specijalno doći profesor Reiser? Ko dolazi? Ona je iz Heidelberga. Šta je? Pa ne dolazi samo onaj iz Heidelberga, nego dolazi i ona iz Heidelberga. Opet neka tvoja. Ovog puta nije moja. Da nije tvoje. Ajde, bogat. Pitam samo. Čitaj, ti znaš nemački. A toliko mi je ostalo škole. A da je po školi ti ne bi znao da bekneš. Nego bio si cal keller na bečkoj lađi. Pa si toliko valjda naučio iz jelovnika. Gotovo je prasta. Aha. Dobre, možeš da ideš. Mein lieber Mile, to će reći, Dobro, dragi toliko Mile. znam i ja. Eving deine Klara. Kakva Klara? Pogledaj ti to bolje da nije Karlo. Lepo, čitko piše Klara. Života. Šta je? Pa ovo mu piše njegova žena. Čija žena? Tvoga sina. Brate, ti si lud. Otkud žena moga sina? Evo, brate, lepo piše. Dragi Mile, javljam ti tužnu vest da je moja majka umrla i da smo dete i ja ostali usamljeni. Otkud sad dete? Pa valjda njeno dete. Pa njenu da bome, a što ona meša moga sinog to? Ne. Jao, da to nije zamesio onaj Velimir. Pa kako sam venčanjem s tobom postala Jugoslovenka, to sam se rešila da odmah dođem tebi. Siroma, nema zašta pas da ga uvati. Kod svega će ti izdržava ženu i dete kad mu dođe ovdje i padnu na vrat. Ko to? Pa onaj Velimir. A to nije njegova žena, Nego čija? a tvog sina. Ti si bre sasvim izlapeo. Onaj bio u Heidelbergu. Onaj se oženio, onaj dobio dete. Sad ti meni, to je žena tvoga sina. Pa njegova da bome. Vidiš da ga zove mein lieber Mile. I njegovo dete. Pa nego čije? Kako može da bude njegovo kad nije ni video majku? A, dešava se to u životu. Eto, Milorad nije ni video fakultet, a opet ima diplomu. Ti mi samo još jednu reći. Paću te po celu. Neću. Razumeš mi? Neću da moj sin javno pred svetom bude oženjen. I malo to, nego da još budem deda. Ne znam tamo kome. Razumeš mi? To ne odgovaraš. A ti reče da će utim. Da ćutiš, da mame, da ćutiš. Da ne govoriš gluposti. A pametno možeš govoriti. Ajde, čitaj. Pepika jedva čeka da poljubi ruku gros papi i gros mami. Kome da poljubi ruku? Tebi. Ti si gros papa. Šta sam ja? Gros papa. A unuče je Pepika. Pepika! Neću! Života. Neću da vas pobijem! Svojim šibicom! Smiri se, Života! Ti si mi za Pepi! Života, ne luduj! Tebe! Života! Tebe ću ja prvo! Života, smiri Tebe! se! Tebe! Ti
Nije životna, nego gnoz papa. I taj se ubije mnoga Velimira. On je za pekri. Lekara! Brzo po lekara! Joj, shvataš li, Maro, da mi je Pepika progutao celu transbalkansku železnicu? Jao. Jako lepo, jako lepo. Ja sad pravim jednu grao haljinu ovako sa silver fuksom. A ovdje je crveni cvet. Tako ću se pojaviti na balu u Jockey klubu. Ah, moda vam je danas sve. A poznajete li dobro tu familiju Cvijović? Bože, pa ja ne izbijam iz njene kuće. Taj Cvijović leži na milione. Ma divni ljudi. A kakav je taj vaš doktor? Apsolutno reprezentabl. Izašao danas u novinu. Taj vam ne diže glavu sa knjige. Nauka mu je sve. Znači učen. Doktor filozofije, diploma ovolika. Ne poznajem familiju. Pa evo imate prilike da se upoznate. Večeras drži predavanje. Povedite ćerku. A gde je ona? Ona, znate, uzima časove iz nemačkog. Pa je njen profesor odveo danas da joj pokaže nemačko groblje. Brzo! Otkud ova? Pazi! Ich bin... Noch einmal. Ich bin... Pojďte za mnom! Ich bin, Du bist... du bist, noch einmal. Er, sie, es ist. Ich bin... Ich bin, Du bist... du bist, sie, es ist. Wir sind... Wir sind... Wir sind, Ihr seid... ihr seid, Sie sind... sie sind. Dobar dan, gospođice. Da vas upoznam, moja učenica, gospođica Ana Rakić, ćerka ministra saobraćaja. Gospođica Slavka Cvijović, buduća velika balerina. Jesam li tačno rekao? Izvolite. Onda opet u sredu. Izvinite, molim vas. Otkud vi? Desilo se nešto strašno. Hoće otac da vas ubije. Mene zašto? Ne znam, neki Pepika. Šta kažete? Pepik. Šta znači to Pepika? Ne znam, valjda neko ime. Čije ime? Gle, Rebeka. Modni salon Rebeka. Vi šijete kod Rebeke? Svi vi nešto krijete od mene. Ali ja više nisam dete. Sami ste mi to jutro rekli. Vi me prisiljavate da vam kažem ono što vam inače ne bih smeo reći. Ja sam vašem ocu dao časnu reč. Pričajte. Ne mogu više ovako da izdržim. Vama je poznato da sam ja blizu 5 godina proveo u inostranstvu. I da me za to vreme vaš otac izdržavao. Znam. A vi ne znate i to da sam ja tamo u Heidelbergu živeo i studirao pod imenom vašeg brata. Znači
znači ona diploma? Glasi na vašeg brata koji nikad nije bio u Heidelbergu i koji se za to vreme šetao i provodio po Parizu. Pa vi ste sjajni. Gospođice, ja se osjećam kao na ispovesti. A kod ispovesti se mora ići do kraja. Idite do kraja. Izgleda nije tu. Otac! A čini mi se da nešto mrda. Mrda. On je pudaće. Šta kažeš? Zbog. Ajde, otvaraj! Evo, odmah! Izvinite, ja malo zadremao posle ručka. Izvolite, vrata su tamo. Aha. Prevario sam se u tebi, mnogo sam se prevario. Zašto ga za život? Poslao sam te kao čoveka tamo na univerzitet da polažeš ispite. A ti, dete? Doneo sam i diplomu. Doneo si, ne kažem da nisi. A nećeš mi valjda reći da je tamo u Nemačkoj običaj da uz diplomu ide i dete. I ti svom dobrotvoru u kuću ni manje ni više nego tuđe dete. Pa nije tuđe, to je moje dete. Tvoje da bome. Ali je pitanje komu je otac. To pitanje ne postoji. Ja sam otac. A moj sin? A on je samo formalno otac. Formalno. Da bome, formalno oženjen, formalno ima dete i sad formalno ja lupam glavu. Mariji, zagorčao si mi život. Pa dobro, jesi li ti, mladiću, bar razmišljao kako bi se to moglo rešiti? Ne znam. Ne zna. On ništa ne zna. Pa ja ću da te naučim. Ima, brajko moj, još danas da povedeš brakorazvod u parnicu. Ma kako da se razvodim sa tuđom ženom? Pa nećeš možda ja da se razvodim. Polako, života. On ima pravo. Morao bi da kaže zašto se oženio pod tuđim imenom. A neka kaže da se šalio. Polako. Tu bi se umešala i policija. Kako je došao do lažnih dokumenata, da nije špijun? Znam, ali ja onda moram da kažem Čekaj, istinu. jesi lud? Otkud se pred policijom mora reći istinu? Kad bi se istina govorila, pola sveta bilo bi vaše. Ajde, bogaći. Dobro, šta predlažete da se uradi? Ti si uradio svoje. Zamesio si nam svima kolač. A ja sad šta uradim. Gde ti je onaj? Koji? Onaj iz Heidelberga. Jel stigao? Jeste, smestio sam ga u hotel. Ali on navalio pošto poto da vas upozna. Šta ima mene da upozna? Nije ti malo što si mi natovario na vrat Petiku, nego sad i tog profesora. Boga mi, morat ćeš nekoga da ga primiš. Slušaj ti, dosadio si mi. Primi ga ti ako hoćeš. Budi mu ti otac. Bože života, kako mogu ja da izigram njegovog oca? A kako je on mogo da izigrava mog sina? To ćemo biti dosta za jednu večeru. Ako ne razbijate ogledala i drži tog profesora što dalje od moje kuće. Milostiv gospodin, vas čeka dva gospođa. Dve gospođe. Igen, iz obdanište. Aha. Traže mlado gospodin. A to je zbog predavanja. I ja zvala njego, a on mene gađao cipelom. Ili baš s cipelom? Zamoli neka pričekaju.
Ma ne izmotavaj se! Moraš da spasavaš i sebi mene. Nisam ja sposoban da držim to predavanje. Što se sposobnosti tiče, to vidim. A što se predavanja tiče, evo. Ne dolazim ovdje. A kad bi ti dao 10 narki, ti bi držao predavanje, jeli? Pa, morao bih. Čekaj, spusti malo. Mnogo je 10 narki. A toliko sam obećao da ću vratiti. Jo! Lud, poludio je nazdravo. Silazi dole, dok si čitav. Na. A pare ćeš dobiti kad siđeš dole. Ha! Aha! Na, gubčino. Za 2 minuta si dole. O Antici, Patinoj dinamici. Plutonik. Moj sin Milorad Cvijević. Mladi naučnik. Baš malo čas ti si reče da bi želeo da se upozna sa gospođama koje su ga pozvale da održi predavanje. Mi smo polackane. Naše obdanište broj 9, velokupna uprava našeg udruženja. Ja bih vas lijepo molila, gospođo Stasić. Pardon, gospođo Priotić. Ha! Pilakterice kulture. Mi smo došli izrazimo zahvalnost gospodinu doktoru. Da, na predavanju koje će večeras održati. U dobrotvorni svrhe. Vaše visoko prosvej. Zbunilo se dete. Ono drugo. Gospodine naučniče slavni, zbog vašega dela idealnog, ovo sveće mali znak je pažnje obdaništa broj 9 zahvata. Čast mi je predstaviti vam gospodin profesor dr. Artur Marija Reiser. Dobar dan, kako ste? Doktor Reiser potegao je čak iz Heidelberga da bi prisustvovao predavanju svog vrlog učenika, doktora Milorada Cvijevića. Predstavite nas, molim vas, predstavite nas. Je profesor da se mi komedi. Nikako nisam mogao da ga se oslobodim. Hoće je pošto poto da vidi Miloradovu majku. Šta ima mene da vidi? Profesor Reiser, Dobar života dan. otac. Otkud ja otac? Ovo je Miloradova majka. Moje poštovanje. Ti sve brkaš. Hvala. Hvala. Izvolite, molim. Ja. Izvolite. Izvolite, molim. Hvala. Izvolite. Ja mnogo cenim vašeg sina. Da. On je odličan mladi naučnik. Da li je to moguće, gospodine profesore, da ste naročito zbog ovoga predavanja došli ovamo? Kako ćete to predavanje da držite? Ali ne gospodin, već gospodin Milorad Cvijović. Da, gospodinov sin. Ali ne, gospodinov sin. Nemojte mene mešati. Izvinite, a čiji ste vi otac? Ne znam. Ju, crni život. Ju. A vi? Čiji ste vi otac? Ne znam. Ju. Molim vas, gospođo, recite nam, pa ko je otac vašeg sina? Ne znam. Drago je, puklo je. Prijatelji moji, otac sam ja, gospodin je majka. Entschuldigen Sie bitte, Herr Dr. Milorad Cvijović. Ja?
Ja. Oni mali to mene. Pepika. Čudovато. Ni malo ne liči na mene. Bitte? Šta biste? Pripazite na malo i dajte mu mene. S'il vous plaît? Ja. Schön. Da? Ich suche Herrn Milorad Cvijović. Milorad Cvijović, to sam ja. Ich suche Herrn Dr. Milorad Cvijović. Da? Doktor Milorad Cvijović, to sam ja. Aber ich suche meinen Mann. Moja muž. Da? Gospođa Klara, vaš muž, to sam ja. Aber nein. Vidite, to vam je suština srpskog humora. Srbi uživaju da prave viceve na račun očinstva. Naš stari patrijarhalni običaj. Mi smo vrlo patrijarhalna nacija. O, Nušić. A ne. Izvolite. O, hvala, ne pijem. Možda bi gospodina profesora zanimalo da pogleda jednu našu humanitarnu ustanovu. Mi smo, gospodine profesore, članice uprave obdaništa. Molim te, ne miči se od njega i drži ga što dalje od predavanja. A onom Velimiru kaži da ostane ovdje i ovo zločin ću da počini. Evo ti pare. Pa idite, brate, lumpujte. Razbijajte ogledala. Samo mi se skinite s vrata. Morate pobjeći. Otac od Istinski hoće da vas ubije. A priču? Hoćemo li da nastavimo? Gde sam ono stao? Brzo, bežimo zajedno. Velimire. Da nije? Jeste. Pepika. Mein Papa. Mein. Nein. Kako nein? Das ist mein Schwiegervater. Da, jest. Und das ist meine Schwiegermutter. Jeste, pa to je moja majka. Meine Mama. Aber wie ist das möglich? Čekaj, mala, sad će da se uveriš. Majne, moja, razumeš? A za tvog Pepiku, gros mama.
Sad ćeš da plačeš. Dobro, zašto plačeš? Pa unuče. Otkud ti je to unuče? A ja za tuđe dete da plačem. Dobro, neko dete, ćuti, ne larma. Aha, ne larma. Pa nije rođeno kod nas pa da se dere od rođenja do smrti. Pepi, ođi. Slušaj, Pepika, sinko. Rodio si se, dobro, to je tvoja privatna stvar. Ali što se ti, brate, mešaš u moje privatne stvari? Vidiš ti koliki je, na primjer, ovaj tvoj stomačić. Ne možeš u njega da spakuješ ni pola kile trešanja. A ti potego pa mi progutao 500 kilometara transbalkanske železnice. 4 vijadukta i 7 tunela. Klaus, Mama? Großvater? Nemoj sad da se rasplačeš. Jesi li joj ti objasnio? Odvešće Velimiru pa neka je on objasni. Idemo, mama. Sei brav? Hm? Ich geh jetzt deinen Vater suchen, ja? Pazi da ne zakasniš na predavanje. Nema šta da brinete. Nisam znao da imam ovako zgodnu ženu. Jel zna Milorad da ona nije njegova žena? Pa naravno. Bojim se da ne zaboravi. A gdje ste se upoznali? Tamo, u Heidelbergu. Njena je majka bila udovica. Izdavali su sobe za samce. Ja sam kod njih stanovao. I tako, u jednom trenutku odsustva razuma, S'il vous plaît. Pardon. Tu negde. Daj šapicu. Ovako. Tu je. Hladno, a? Ništa, ništa. Izgleda nije tu. Bitte? Ništa, ništa. Možeš ti pači, Arti? Anticipativnoj dinamici. Ajdemo, sine. Dobro, sad radim sa tobom. Da te odvedem u kafanu da me sačekaš dok ne završim predavanje. Biću gotovo oko 9 sati. Oko 9 sati. 1, 2, 3... 4, 5... Ne. 9 sati. 9 sati. Verstehst du? Nein. Dobro, ništa. Da znaš da nisi laka.
je to žena sa Miloradom? Ne znam. Nikad ju u životu nisam video. Kuda se spremaš? Moram da idem na predavanje. Kakvo predavanje? A naš dogovor? Ali da bude tačno u ponoć. Da. Malo je sveta. Zašto je ovako hladno? Gospodine Cvijeviću. Što niste kazali? To mi nismo znali da vi ste vi. Evo ih, gospođa ministarka sa čerkom. O, sjajno, bravo, živjeli gospođo ministar, to je zbilja divno da ste došli. Izvolite, molim, izvolite. No? Da vam predstavim gospodin i gospođa Cvijević. Drago mi je. Drago mi je. Cvijović. Izvolite, gospođo. Sedite, izvolite. Izvinite, gospođo, tu je mjesto za profesora Rajsera. Izvinite, gospođo. Pardon, gospođo. O, bravo. Ko je ovo? Ko je ovo? Ko je ova dama? A to je ćerka profesora Rajsera. Pitam ga. Gavrilo. Otkud nju ovdje da dovede? Pa mama, on je fantastičan. Moje dame i gospodo, tema mog večerašnjeg predavanja jeste uostalom sve je to iz oblasti filozofije. Digniteta u odnosu na životinje. O onkološkoj koncepciji statusa Schlesingerove fundamentalne konstante -1 plus. Odbacuje se kategorija odraza kao osnovna gnoseološka kategorija, odnosno prihvata njena ograničena valorizacija u okviru jedne nove celine. Zar nije bio red to ipak da ne pričekamo znači na profesora da se Rajsera? kategorija odraza ukida. Ali gospodine Cvijoviću, zadocnit ćemo na predavanje. Šta se vi sekirate kad ja kao otac sedim sa svim mirno? Ja. Neće početi bez nas. Ne čekaju.
Svijetlit mjesec, svjetlit jasni, svjetlit bijela luna. Ja bi požal kad si gosti, ja svjetlit mjesec, svjetlit jasni, svjetlit bijela luna. Ja bi požal kad si gosti. U duhu vaših naučnih istraživanja obišli smo. Kontrolišite. Da. Obdanište, Narodni muzej, Narodnu biblioteku, Narodno pozorište, Narodno kupatlju. Ali ništa vam to ne vredi ako ne upoznate naše srpske narodne običaje. Pišite. Šljivovica. Ta ta ti ta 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 ti ta ta ti ta ta ti ta. Prepečenica. Prepečenica. Komovica. Komovica. Klekovača. Klekovača. Vodka! Vodka? Zar to nije rusko piće? Jes, pa šta? U zdravlje vašega sina, odnosno vašeg učenika. Aj sad ti malo, brate Srbine. Aj, slobodno. Tuš! Leltir. Gravitaciona stanja mikrokozmičke orbite. Raspad uništavilo. Bum! Ništa. Eto, tim putevima se kreće savremena filozofska misao. Neće da priđe nama lično ili čestitanje. A on uvek tako, posle predavanja pravo kući. Nego, ako biste nam učinili čast da svratite do nas na jednu skromnu zakusku. Vrlo rado, hvala.
moć gitare, tihi nežni žica zvon. Da li ste čuli pesme stare o ljubavi ciganskoj? Ciganske vedre noći, dok svud vlada čudni mir, dok se vatre svuda pale, ciganski nek počne pir. Pusti noćas konje snene, nekih nosi tamna noć, neka vatre sve sad gore, nek se ore besmene. Zarumeni vatre gasu, pesma mre, tali žice u gitare klonu tiho umorne. I ciganski tabor tada tiho gasne, tiho mre, tišini koja vlada opet biva kao pre. Nek se bude konji smeri, otišla je crna noć. Nek se vatre sada gase, nek utihnu pesme sve. Tra-la-la. Nek utihnu pesme sve. Dobro večer. Kako je, čika Blagoje? Nam Klara. Zgodna ženska ova moja žena, a? Kako ste, gospodin doktore? Nikad bolje. Šampanjca, Igore. Moja žena, pravo Klara Cvijović. Felicitacion. Na račun doktora Milorada Cvijovića. Ajde, brate rođeni, vreme ti je da kreneš za Atinu. Ako neće za Atinu, brat će tebe da isprati za tvoj Heidelberg. Idemo na stanicu. Znaš šta je to voz? Ja mladog doktora ništa nisam razumela, a vi? Kažu ljudi da je vrlo pametan. Koliko knjiga? On to kupuje na metre. Pa ipak, zar mladi doktor ne bi mogao da nam posveti nešto svog dragocenog vremena? Stidi se, dete. A mi smo krivi. Mi njemu odmah posle predavanja kažemo da
će ovdje biti i ćerka ministra saobraćaja. On se dečko zastidio i odmah osjetio nešto, ja ne znam kako se to kaže. Pa nešto, tako se i kaže. Znaš da nigde nema Slavke? Nigde nema Milorada. Gospođice? Gospođice? Ali je obraženo ovo ministarče. Snežnu trojka juri, za sobom srebrn ostavlja trag. I tako bolno na porti zveče sećaju srce na susret drag. I tako budno praport izveče sećaju srce na susret drag. Oči lepe, mladiću snagu salomiste. O ljudi, ljudi, spakosti slepe, vi srca dva razdvojiste. O ljudi, ljudi, pakosti slepe, vi srca dva razdvojiste. Da li je bilo ljubavi među vama? Ljubav. Amor. Liebe. Was ist denn Liebe? Amor. Amore, ljubav. Amor. Love. Sterem. Amore. Kido. Amor, amor, amor. La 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 la. La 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 Charles, bilo je divno, divno. Charles, bilo je divno, divno.
pratio onog profesora? Jesam, ali ima nešto još gore. Vidio sam Milorada i Klaru zajedno. Da ne razbijaju ogledala po šambar se pareu. Mole, ne razbijaju ogledala, ali gleda i cela kafana. Do sutra će ceo Beograd znati da je to njegova žena. Aman za me, Blagoje, spasavaj. Srce. Što kažeš? Ništa ti ne brini. Samo ti guraj veritbu, a ja guram razvod. Ma nema da brineš, podmetnući ja neverstvo. 2 svedoka i gotovo. Ništa se ti ne sikiraj. Kad ja nešto isplaniram, ima sve da ide kao namazano. Pa ja stisnim bi isplanirao i Pepiku, pa mi je došao kao namazan. To ti isplanirao Velimir. Ja sam ti isplanirao diplomu i dobio si. Pa čuta bome. Evo to su svjedoci. Sojka i njen muž. Milo mi je. Samo ja ne razumijem šta ćete vi ovdje. Za razlog, čovječe Boži. Lažni svjedoci. Kako da se dogovorimo? To je životinja snaja. Znači, vidjeli ste. Da je gazda životina snaja neverna svome mužu, sve smo vidjeli. I ono što nismo vidjeli. Evo ih, Simo!
jer će on tako i na sudu. Ama jok, brate, ja njemu napišem šta ima da kaže. Preslišam ga i nema brige. Ajde, baci iz ruke. Bravo, mala! Každa dobro lupa. Molim vas, imam čast objaviti vežbu svoga sina. Šta? Tr Milorada Cvijovića sa gospođicom... Moja žena. Klaro srce. Da Fred, oblači cipele. I skandal. Nesporazum, verujte, gospođo ministarka, nesporazum. Čekaj, stani. Dobro večer, gospođo. Dobro večer, gospođice. Je ti to ona Ich bin du bist? Ne, zivar. A daj tu prso puci se. A vi ste se, moj gospodine, sprdali sa mnom. I ne samo sa mnom, nego i sa jednom ministarskom kućom. Ma čekajte, za Boga. Polako, gospodine. Puj, mizerable. A zašto? Ma uverit ćete se na kraju da on nije ženjen. A čija je onda ono žena? Milorada Cvijovića. Mi možemo da posvjedočimo. Otkud ovi? A co vi se dešaju? Ne unosite zabunu. Za vas je on ženjen, a za vas nije ženjen. Joj. Sram vas bilo. Šta da kažem, ministra, sam žena ženjenog. Gospođo, hoćete li da vam ja sve objasnim? Ko je ovaj? Ja sam Velimir Pavlović. Pa šta? To je ljubavnik. Ti si sve ovo zamesio. Tebe ću ja prvog. Ti si svojim postupcima ukaljao čast ove kuće. Ama nisam, čekajte. Vi smo se venčali. Ti da bome. Ti si se venčao.
Ali ti misliš, jeli, ono je tvoja žena. E, nije u tome cijela stvar. Ono je žena moga sina. A vi mislite, jel te da je vaša čerka, vaša čerka? E, vidite, nije. Šta ha? To je moja žena. Mi smo se venčali tajno i tačno u ponoć, kao Romeo i Julija. Romantično. Šeri, ja nisam kriv, ali ja sam tvoj muž. Da bome da nisi kriv. Potpiši samo ovu tužbu za brakorazvodnu parnicu i gotovo. Ne pada mi na pamet. Ne dozvoljavam svojoj ženi da me napusti. O čijoj ženi more? Mojoj rođenoj. Ne spaš, Šeri? Šta je ovo još? Jer ovaj svet poludeo. Prosi ministarkinu čerku, a uzima Klaru. Ova mu nosi u miraz kilometri i tunele, a ova Pepiku. E pa čestit. Samo mi nešto objasnite. Ko je kome ovdje muž? Napolje. Fuj. Mizerable. Napolje. Napolje. Živolje! A moj honorar? Živolje, ne moj! A vi šta ćete moj? Čestitam! Sve se lepo završilo. Čestitam! Života. Života. Šta života? Života. Teći za Šta ti je? Života. Ti si zamecio. Ma života, šta ti Šta je? ću ja? Šta ti je? Čekaj, čovječe, čekaj, šta ti je? Šta, Blago? Ti sve ovo zamecio. Šta sam ti zamecio? Ti si mi zamecio. Šta sam ti ja zamecio? Šta mu je? Života, šta ti je? Života! Nije kako sam hteo, nego kako je suđeno. Skloni ovo na tavan. Treba će. Jer će jednog dana ipak tu stajati diploma. Pisat će na njoj Tr. Pepika Cvijović. E finita la commedia. Kaži, brate, srpski da te ceo svet razume. Gotova je komedija.